Sinoć su se u zadruzi održale još jedne nominacije. U toku emisije Za crnim stolom fanovi su primetili nešto čudno. Naime, Dejan Dragojević, koga je supruga Dalila Dragojević javno prevarila u realitiju, rešio je da skine burmu. Dalila je njemu, otkako je ušla u novu vezu, govorila da to uradi, a Deki je sada izgleda presekao i zauvek skinuo prsten u toku emisije.